Opštinski odbor Liberalno-demokratske partije Blace posetio je Đorđe Žujović, član predsjedništva Liberalno-demokratske partije i kandidat za narodnog poslanika. Blac je jedna od sredina gde Liberalno-demokratska partija i Socijaldemokratska stranka izlaze zajedno na lokalne kao i na republičke izbore, tako i naša današnja poseta je rezultat toga da međusobno porazgovaramo o tome šta je sve potrebno za poslednje dve nedelje kampanje da uradimo, koje su to dobre i loše stvari koje smo sada radili i da se zajedno dogovorimo o nekoj strategiji kako što više građana pozovemo da izađemo na ove izbore. Poslednje dve nedelje ove kampanje i za lokalne i za republičke izbore ulazimo motivisani sa nekom vrstom nade i prosto i vere da možemo ostvariti rezultat koji nam predviđaju. Ima mnogo stvari koje je potrebno da uradimo, postoje, posebno ovde u Blacu, postoji ogromna podrška koju naša lista trenutno uživa i potrebno je da u ovih poslednjih 14 dana na neki način porazgovaramo još jednom sa svakim čovekom koji je rekao da će glasati za našu listu, da što više ispromovišemo kandidata za lokalne odbornike. Jedna smo od retkih stranaka koja se nije stidela da na lokalni flyer stavi koja su sve imena i prezimena i zanimanja ljudi koji treba da dobiju podršku građana, tako da je ova neka vrsta, ne bih rekao posete, jer mi smo svi ovde prijatelji, nego vrsta sastanka, da samo još jednom porazgovaramo šta je to što je potrebno da uradimo, koje još ideje možda trebamo da predstavimo građanima Blaca i da pokušamo na neki način da ih ubedimo da ova podrška koja je trenutno između 15 i 20% ovde u Blacu za našu listu da ide gore. Tako da je naše zadovoljstvo što smo iz Beograda došli i sa našim kandidatima koji, opet kažem, jedini koji smeju imenom i prezimenom da stanu na ove lokalne izbore, da se ne sakrivaju iza lidera svojih partija, nego da su svojom biografijom stali i traže podršku za sve ono što su u Blacu do sada uradili.